Izvolite. Predsedavajući, i zbog ovog vašeg ponašanja sada i pre ove diskusije, povredili ste poslovnik član 100. Ako hoćete da diskutujete, neka neko drugi predsedava, a vi siđite u klupe pa polemišite sa narodnim poslanicima. Pomagao sam vašem šefu. Ja razumem toliku nervozu i strah od Saveza, ali ne morate i vi sa govornice da pomažete. Pritom, dozvoljavate i direktno obraćanje narodnim poslanicima. To što vi sa tog mesta predsedavajućeg morate da pomažete u nedostatku argumenata, građanima samo pokazuje koliko se zapravo plašite Saveza za Srbiju, Saveza za spas Srbije i za pružanje nade građanima Srbije da će ova pošast jednom da prestane. Hvala.